Afrika, Tome, Jukića. Bivši vlasnik Mujo Hrvačić. Ovo za Marina Kokana malo snimam. Nema šta, on je sad isto i mali bambuščić, jel? Je. Od Milovana. Vi to brkate, mora vas porat, ne zveš osnovajegu. Bambus je gazda. Tam, bambus gazda. A Milovan je bik. Milovan. Dobro je, znači ima oštećena i on rožnjače. Vidi, još ima... Ne mrdaj. Sunča se. Tominog trenera. Od sinove se im sliku. Malo mi je stomak pustio. O, dobro. Još se ne spremio. Dobar je, nema šta. I mislim da je jači od dupci. Prvo od dupca. Nikad se ne zna. Nema to, ko će zna to je. Šta? Šta je malo trnjeno? Pa neće. Dobar.